sad. I pozdrav ljudi, Jovki ovdje, dobrodošli na novi klip. Danas ću vam predstaviti vratnu igru Deep Galactic. Deep Rock Galactic, nebitno. Sa mnom je poseban moj friend, best friend, Liganj. Sram ti istit bilo. Mi ovdje imamo misiju da konektujemo 3 pipelinesa i da pokupimo 4 bonuta. Ne, 14 jebot. Ebonit, da. Šta je to, bre? To je ovo ovdje. Glupa buba. Smeta mi tu dok radim. Ti ne radiš ništa. Zabušavaš na poslu. Nije točno, bre, nemoj da pričaš, pa. Ujebem ti život. Kolika buba me juri. Ogromna zelena, ono, velika, najveća, brate. A, znam što ti to. To može da te ubije, mislim da. Mamu ti jebem. Nemoj za mamu, brate. Mrš! Govno debelo. Mene našao, ja sredio sam ga čas. Kako je ovo sprava, šta je ovo sad? Koja je sprava? Pa ovo nešto, šta je ovo? To mi ostavi, to je moje. Kako si stvorio to? Lepo. Šta ti... Imam ruke. I šta ti treba tu sada da... Treba mi da sve ove roze iskopamo, pošto je to vredi mnogo. Fajzonite, jel to? Fazonite, da. Pa daj da ga... Čekaj, da uzem ovo i... Mogu sam ja platforme da ovako da izgradim i samo se popneš gore. I jebem ti mamu u pičku. Pa nisam ja kriv što ti nemaš ruke. A debil ovaj patuljak, jebamo ja mater. Nije patuljak kriv. A jeste, patuljak je... Onaj ko komanduje patuljkom. Marš. Patuljak je kriv za sve. Vanzemaljci su krivi za sve, vanzemaljci su krivi, tralalala. Evo. Opet ovi debeli. Kako vi ljudi gledate ovog lika? Aaaa, nemamo mulu, brate. Nemamo mulu, ovo ti je sada totalno drugačija vrsta misije, brate. A, ne zeba. Ovo je bitno. Bizbar. Uzeo sam neko jaje, šta je to? A to? Ako to i treba da znaš. Kuci ove bube. Šta to puca, brat, šta je tu? To meni puca kurac, aaaa! Brate, a šta puca, šta je ovo? To meni kurac! Vidiš da znaš? Da, znam. Da pozoveš mamček. Uzeo sam neko jaje, evo neka... Odu te pauku. Dobro, i šta treba ja sad radim s ovim što sam postavio na ovaj... Ti ne moraš da radiš ništa, ja ću to da sredim. Čekaj da pokupim ovo. Pokupim ti ove Fazon. Fazonite. To je to, pokupio sam. Opa, ja imam još jedan Ibonat. A čekaj, šta je Pipelines, šta ti je to, bre? Pipelines, nemoj to da diraš, to je jebeno, to ću ja. Baš je jebeno. To moraš prvo da vidiš kako se radi da bi znao. A ne znam šta je to, piše Pipelines... Za sada ne diraj tu ništa, nego kopaj ove sve materijale, brać, sve ovo što imamo oko nas. Da bar to sredimo. A neće se popne ovi smrdljivko, pičkamo materine na vas pitam, debela. Nateraj ga da ima ruke. Kako? Pa, ne. Viš da retardiram, brat. Reci mu da nateraj ga da mu izraste ruke. Opa, pazi se ovoga. Evo ga, jebem ga usta luda. Idiot. Upuč, šta? Evo, to su neke brze bubice. Su male, ne diluju maltene nikakav damage, brate, ali su brze i...
Ja, ostalo mi malo Phase isto. Jebem. Oj, mogu ti da ti doniram malo tog Phazonite? Ne moraš da mi doniraš, nego moramo da ga stavimo u onu... Kako se zove, gdje je centar? Centar, čega centar? Ovo vamo. Aha. Onda vidim dole gdje smijem da skočim. A neće on da ode gore, a? Ko da ode gore? Pa ova mašina, bre. Ovo će na kraju kada mi napumpamo dovoljno ovoga. Ide da ostavim ja... Tu. Aha. Brate, viš ti koliko je minerala na sebi? 30 kila. Više. Evo ga zlato jebot. Pa zamisli kad ga ja... naciljam. Ovo je zlato do jaja, brat. Skupljati ovo ono. Zamisli zlato je do jaja. Kad je vredno i drugima, ne samo nama. Jebem ti seme, šta im udari to? Ti si toga. Udari me neka plava kugla. Da, to je buba koji kruži. Ne kruži njegove i kevi sad. I'm done ready. Dobro, treba mi još jedan centri imamo. Ej, vidi ti ovo! Šta, brat? Perle. Kako, šta bre? Šta ti je to jebot? Takvana perla, brate. Enor perla. A zašto ti je to, mislim? To ti je bitno. 17 nije, brate. Gdje su ovdje? Bonut. Aha, znam, znaš šta je bonut? To ti je one jaje što ja skupljam, bre. Da, brate, to ti je ovaj cvet što ga udariš pa ono jaje. Srceta kao od Aliena, bre. Znaš, si gledao film Alien, bre? Možda. Pazi, dođi kod ovog srednjeg, ovdje dođi. Dobro, što da... Aha, jesi postavio ovaj minigun? Jes, postavio sam ova dva moja i postavio sam ove koji već imaju ovi. Mogu da budu dva inženjera? Ne mogu. Je. Da mogu postavili bi 4 komada, sine. Dobro, šta si se uspaničio, sine? Jao, smrdljivko debeli ovaj. Brate, ovi će da nam, ovi zeleni će da ne imaju kevu. Neću. Dobro, ja mogu da neće. ga ubijem bukvalno u... ili 2 ili 15 metaka. Zavisi od oružja. Jebote, kako se penju ovo. A šta je begin pip life? Nemoj diraš, to ne diraj. Ne diram, brate, nego znam šta je to jebote. To ću ja. Sad si gotov, bre. Još ovih buba. Ja tu ih nema više. Eto, te si poš. Znači nema ih više, a? Ima kevo kod mene. Šta je pump jack? Šta? Aha, to je ono što su postavili ono. Da. Šta, kako se voziš ti na tome jebote? Zato što mogu. Dobra fora, brat. Kako dojata, brat. I šta kad stigneš, ali ništa, a? Kad stigneš padneš nje. Ali ništa special, ono. Šta ništa special? Pa, mislim, zašto služiš, šta? Ti se voziš... Dođi vamo da mi pomogneš možda, eto. Zajebalo me. Vidiš, tako ideš redom i zakucaš ih. Svuda. Ali ti si mehaničar, ja to ne mogu, brat. A da. Šalim se, tu može svako. Lol. To, mater. I treba nam još jedno jaje, sad... Samo da vidim... Evo ga, bre, mamo.
Ujebote, ne može se uništi ovo. Koje? Pa, puškom ne može se uništi ovo sranje. Ne može samo melee. To je to. Uzmemo mi, jesi uzmeo još jednu, jesi? Jesi si imam 2. To je gotovo. Dobili smo bonus. A kaži mi, kako da konektujemo 3 pipelinesa? Nemoj ti pipelines da diraš. Jebeni su, kažem ti. Ja sam ga sad sjebao. Šta si jebao? Pipeline. Znači vidim koliko mogu da ga strekšujem. Opa, dovde negde, too long. Znači... 9 metara je tačno. Sad vidim gdje mi je ovaj pumpjack, ja ga u daljini. A šta je add segment, brate? To da mi gradiš ovo, gradi mi ti to slobodno. Kako ti gradim? Ne, kaže... Tamo gdje ide add segment. Aha. Sad, ovdje je Build. jebe. Ovdje moram da izgradim nešto. Evo ga, evo. Pa mogu na onaj donji. Dobro. I povezan, stani vidim, jel mi ovaj vamo povezan? Pumpjack. Nije. Ne diraj, vrati, pusti to. Šta se... Zato što je jebeno, brate, kažem ti. Gledamo da imamo što manje segmenta. A što manje, što ne više, bro? Zato što nam je bolje da imamo manje, veruj mi, segmenta. Pošto bube ti to napadaju, ti to moraš da defenduješ. I ako imaš previše segmenta, ti to ne možeš da izdefenduješ. I onda ti bube pobede, brate. Znači mi bukvalno jebemo posled dupe. Mamu im je... Zato ja gledam da ga strekšujem što više mogu. Ja ti ovo šrafujem ovdje, mislim nameštam... Šrafuj ga. Build pipeline, kaže. To. Vidim koji su mi gotovi, ovaj dole mi je gotov, ili tako? Pipeline. Dobro, samo mi je ostao onaj tamo gore. A njega znam i kako ću. Ovo je, brate, mnogo je velika jebada. Opa! Gotta follow. Čeki, Evo ovako nešto, to je valjda na po 9 metara. gdje si ti sad? Mamu ti jedan pas. Dobro, ostao mi još samo jedan, pipeline 3. A kako ćeš tamo, bre? To je jebeno, zato ti kažem. A ne, ovo malo je pipeline. Gdje će da ga zakačiš? Stavim što dalje vamo. To mi je prvi segment. 9 metara, stani, moram da vidim da mi to otprilike dođe. Jebem ti mater, beži odatle bre. Dobro, šta se deraš, bre, nemoj da lupim šamar preko ustiju. Tako se usuđuješ majici svojoj. Fu, pikiku, ne otesi. Šamar preko ustiju. Dobro, ovdje negdje, tu. Pa ne, kako, bre? Lepo. Hoćete ti... Aha, dobro, ništa. Daj mi da ga dohvatim. Čekaj vidim koliko to je napred. To. I gore ga nakantujem na... Ne, na 8, treba mi tačno na 9. Treba mi da se popnem gore, jebi ga. Pa dođi vamo, idi ovim putem D3 i popni se do 1. Glikšujem i dovoljno da mogu da ga stavim na pola sekunde. I onda uzmem da grindujem do tamo. Da buildujem ja ovaj. Može. Sad ću vamo da iskopam zid, da bi mogu kroz zid da prođem. On si mi izjebao, šta si to ugasio jebote? Šta sam ugasio? Pa brate, šta si uradio to? Vrisnuo. Pa palo je i polomilo se, bre. Ko bre, pipeline? Ja zatego i ja da idem tamo do tebe, ono padne i ja izginuo dole, bre. Nisam ja to uradio. Dole imamo ovo, to je ono što se kotrlja, brate. Pička mu materina. Daj, sad ću da dohvatim taj pipeline, sad imam kako da dođem do njega gore. Too long, 9 metara... Evo ga. Pa jebe mu mater. Ja taman otišao vam, on pade dole ko sveća si. Jebi ga. Dobro je sad. Dobro, da vidimo, stani, ne, Ško, stani, tu negdje, ajde. A gdje ćeš njega zakačiš, bre? Vratite na pod.
I 8,9. Ajde, za 1 centimetar, ajde. Sad vidim gdje mi je pumpjet koji je treći. 95, 56 metara. To je to što je bilo ovih mojih zajebancija. Ne znaš kako? Kako? Pusti ovo, ne diraj. Dođi ovdje kod mene. Da bi i ti dobio nešto. Ajde, kurac, samo da padne mi je, evo. Nemoj da mi padneš. Gdje si ti sad otiš? Ovdje, evo me. Pipneš kontrolu, znači pipneš ga samo i znam. oznati sa sve što je bitno. Čekaj, šta je ovo? Pazi, dolaze nam ove da nas biju. A šta? Oružje. Amo. Uzmeš 2. Šta si dvojica, ti jednu i drugu jednu. Pa da. Iako ih imaš, iako ih nemaš, uzmeš uvijek. Ma znam to lagano. Tako košta do 80 nitra. A ovaj je... Šta kažeš? Ovaj je... postavi one minigunove. Majke li ti ga popandrknem? Ko je postavio minigunove? Jesam postavio minigunove. Ubio sam glavu ovog zelenog sina, sad ću se ga nisam mogu ga probijem, bre. Ujebot. Šta puca to? To meni puca. Čekaj vam, matri. Pa me bre Juri. Aj jebem ti bre. Dosadu. Sad više neće ti Juri. Nadam se. Ovaj prolazi kroz zidove, prolazi kroz sve, brate, kod ima wall hack. Ko bre? Tako. Kaže no more beast, a ima ih još, brate. Kaže almost no more beast. A gdje si ti sad aha. Ja gradim ovo sranje. 9,0 bi mi bilo tu, znači. Ćao. Ujebot. Vidiš ti to? Sam malo da padnem, brate. Trenjer, brate. A to gledaš. Kako su ovi stvaraju nijotkuda? Eto. Ovo nam treba. Aha. Dobro. No, padneš dole te, bra. Pokušavam. Tu je max što sve. Dobro. Sada da vidimo. Gdje mi je pump jack? Eno ga tamo. Gdje bi otprilike bilo 9 metara. Može na onaj tamo? Ne može. Ali tu je blizu, čekaj. Probi sad te, bra. Sad može. Nego ja bolje da izgledam više da bi ja mogu i da skočim tamo. Tu. Tako. Ne, još malo. 8,9, ajde. 9,0. A što baš mora bude 9-0, ono? Da bi ih imalo što manje. Aha. Dobro. Čekaj, 11 metara, ovako je 9,6, znači ako ispucam tu i ovdje, onda je to 7,6, znači ispadne 9 kada može, ako se strečuje. Jebem ti seme! Nemoj seme da mi jebe. Pao si dole? Ma jebom ja mat. Jebi ga već, polako. Kaj debeo velik si. Ovo je... Tank. Pa jest, to je gnom, brate moj. Smrdljivko. Ja ću ga zovem smrdljivko, zato što jeste smrdljivko. Kako ti znaš da smrdi, jesi ga pomiriso? Jesi mu ga pomiriso? Da, reka rođerac. To ajde. No. Jebra. Pa jebem mu mater, bre, Dare, u peč. Šta sam ti samo ja kriv, bre? Evo ga. Udeno sam ga, brate. Dobro, Dare, jebate, pa ono kao, kao kapiraš. Ne. Baš si nevaljalac. Brate, ja sam dete sa sela. Ti dete za sela, daj, nemoj zajebavati. Dobro, brate, iz Rusije sam, ajde, znači... To. Tako već može. Tako već moš.
Dobro, keci dvojke su dobri, samo još trojku da konektujemo i to je to. A, Brate, ovaj segment, ovu trojku smo je izgradili, znači... zlato, urođo. Kopaj. Uzus. Sve što vidiš da je vredno, zlato, nitru, sve, kopaj to. I šta sad? Sad se jebemo posred dupeta. Sad sve je povezano, a? Da. Sad mogu da uključim Opa! ovo da radi. Mogu ovo da uključim da radi, evo sad kad ću da ti to iskopaš. I onda može sve. Pa iskopao sam je, evo me. Jesi? A, Startujemo, brate, pumpanje. ajde, Evo ti dođi vamo da ga startuješ, aj. ajde bre. A da, kako eksplodira sve, brate moj. E, slušaj sad ovo, vidiš u gornjem desnom ćošku, vidiš kao rafineriju neku, jel tako? Rafineri, da. E, vidiš, to treba se napuniti do 100%, sad je na 10. Dobro. Ove bube će da napadaju segmente, tako da oni puknu i prskaju sa strane. E pa vidiš, ti moraš da uzmeš da čuvaš te segmente. Zato nam treba da segment bude što duži. Neće onda napadne sredinu creva nego tu gdje je povezano. Gotovo je ovaj zeleni. 27%. Ili... Ovo što ide. Ja, opet ono glupo, ono... Ujebem ti mamu. Ja ću samo da grindujem trojkom. I da čuvam trojku, pošto je najduža. Ti čuvaj ove dve male. Evo. Dobro, sad ovo ne diraj ovu 20 što piše. Ne. Nego moram da popravljam, popraviti keca, ja ću trojku. Ovo nešto je naranđast i... Pa znači ne odeš i popraviš ga, brate. Evo ga Samo popravim. grinduj po njemu. To, dobri smo. Još malo te, bra. Fiksao si ga, dobar je. Jesam, brate. Ja ga nešto počne budu naranđasto, rekao šta je sad. Tome ti pričam. Dobra fora što bude zeleno. Zeleno kao okej, a kad je naranđasto onda nije dobro. Gdje si otiš? Uš. Je zeleno. Se vozim... Aha, ovdje su krenuli da jedu govno. A brate, jedu sve. Ti samo keci dvojku, trojka je moja, ova dugačka. Gdje je? Vamo nije. Pa stani jebote. Evo ga. Da popravimo ovaj gotovo. Ideš opet te da bi se zaustavio. Jebote. Brate, trojka gori tamo, ti popravljaš to ili? Pa brate, meni je najduža, šta misliš kako je meni? Zato što moram da pobijem sve ovo što mi napada trojku. Dobro, imam dva tureta, pa kao ajde, oni mi pomognu, ali... Ti imaš tureta, ja sam mogu popiljam dva ova sranja. Pa dve male, brate, aj se otišao, hoćeš mi možeš da zamenimo uvek. Koliko ima? Sad ćeš malo 90%. Da, 91 to je. Ja, fuj, brate. Šta je? Šta sam uradio? Šta si uradio? Uputao sam ovo sranje, brate, 2-3 puta u nogu. I onda mu se odrala, brate, kao armor mu se odrao, brate. Kome bre? A ovom sranju, leži. To je to, a? Da. Do jaja.
A napumpali smo ga, završili smo secondary. I kako se... Šaljemo ovu raketu gore, ovo je raketa. A, Nešto me napada. A to je Pretorijan bio jebati. šta je bio? Pretorijan, ona je najveći, ona velika zelena. Ma njega skenjam kad si rekao Pixel. Dok si rekao Pixel. Ali ja ne kažem nikad Pixel. Onda jačam ovo pušu. Jao, perla, čekaj. Meni ovo treba ko Acik Pixel. Nope. Ima neko ograničeno vreme, a? Nema. Jao, ne. Au, daj pomozi vamo, molim se. To. Uraz. Jebo sam u kevu. A šta ti kopaš tu? Aha, onaj naš... Enor perlu, bre. Ma imamo te 2 minute da pobegnemo. Evo ga drop pod, eno ga. Nije daleko, a? Nije. Samo što ću ja ovako. Ja ću, bret. Šta? Aha. Uff. Tu mi je perla, ovdje imam još jednu perlu negdje, stani. Nemam, nije to, Ma ti nije to isto. 2 minute imamo, ono... Bolje mi da poželimo. Jeste perla, molim te, drži ovo, ja ću ti iskopam novu. A 2 minuta ćemo stići, ba to. Samo poželimo, jebi ga. Stići ćemo, jesi uzao onu perlu, jesi? Stani, puca neka govna, šta je ovo? Jesi uzao? Nisi. A sad ću da ti ga ubijem, brate moj, samo uzmi perlu i čuti. Ne znam gdje je, evo je. Uzmi jednu, bilo koju, zajebi ti njih. Zajebi njih. Vidim, gdje je ovaj... Kako ti misliš da će popne s ovim sranjem tu? Skočiš na to. Aha. Vidiš sada, ideš ovdje sa strane, vidiš gdje ja idem. Samo pipneš brate, na brzak. Momu ti jebem onu lupu paukovsku. Evo ti njih spržio sve. To ti je, kažem ti, najjače oružje u igri. To i Brick Cutter. Jebot, ti njih skidaš kao da su igračkice neke male. Pa jer nisi. Šta je bilo leteće sad? Znaš? To su moji, ne pucaj njih, to su moji ovi mali. To su moji dronovi, to je moja granata u stvari. Ja imam granatu koja je dron. Vidio, samo ga sprži, brate. Ajmo brate, ajmo. Pusti to, ajde. To je to bre. Bre, Rock'n'Stone. To bre. Jebali smo im kevu tebe. Dobro je. Kako bole leđa, brate. Jebali smo im kevu te bra. Mnogo bole leđa od nošenja ovolike. Čekaj, još ne. Još malo ću budem 6. nivo za ovog Gunnera. Hoćeš. Dobio sam još neke poene, tam mogu da grindam i to. Znaš one zvezdice i to. Znadem. Dobro je brate, jebali smo im kevu. Dobro. Otjučao sam brate Conquer Hoxes 4. Piše New Planet Zone. Dobro je. Da, koji si New Planet. Da, New Miner Manual Entry kaže. To je. Imam 3394 ovih nekih kao C, nešto. Oni kao... 3394 je. 1201 1887. Da. Ali to ne koristiš ni za šta, to ovdje ako uđeš,
to koristiš da bi zbog customizacije ako hoćeš novi armor ili ako hoćeš nešto. Kako ja što pre da igram do 3. nivoa, mamo mu jebam. Pa ja, meni je već MK5 nivo, samo sam ispočeo dobio kad budem bio 16. Skin color uvijek gledaš. Skin color ti je najbitnije, budeš crnčuga neka. Zašto crnčuga? Brate, zato što crnčuga, jer rasizam, brate moj. A sve ostalo ti je ono opcijno. Ja na primjer koristim škorpion masku, a koristim nešto poput telepacije, ono kao masku, kao kako se zove. Škorpion bradu, a koristim masku preko telepacije da se ne bi vidjelo. Dobro, ja mogu stavim kao ono kapetan, ima ono kao crven, kako se zove... Ja bih ti rekao, moj ti je savjet da ne trošiš pare na ove gluposti, na customizaciji, kupiš jednu masku koja ti je preko cijele face i ne moraš nikada da trošiš pare. Pa ne mogu da je nađem, ne znam gdje je. Evo, vidi ovu kakvu ja imam, pogledaj me. Kako si nju kupio, gdje si išao to jeb? Ja sam nju dobio besplatno. Sada, na primjer, ovdje uđeš u headgear. Gdje ti to je? I scrolluješ dole, headgear. To ti je četvrto. Gdje ti to vidi četvrto jebot? Imaš samo 3 ova sranja. Ma kad uđeš bre u tome i pipneš na to jebot. Aha, dobro. Ideš na headgear i scrolluješ dole. Ja mislim da se zove... Dej, samo da ga nađem. Ne znam da li ga ti imaš uključenog. Čekaj bre, nemam ga nijeda, gdje mi prošao? Bro, pa nema to bre. Stani bre, nemaš isti ovakav, ali imaš jedan koji je isto odličan. Imam Skull Cap kao a no nonsense simple design. Čekaj samo da vidim. Skull Cap. Koji ti je posljednji koji imaš? Ovo. Kao neki Little Tam O'Shanter. Kao kapetan, brate, u tom nekom smislu. Na četvrto, na headwear, ili tako? Da. Čekaj, box fade, businessman, cap, bright red, cap gun metal, cap uniform. Ne znam još šta ti vidiš. A, ništa, našao sam ovdje. Imaš jednu masku koja ti telepac, čekaj. A, skull cap, ili to? Nije, ja... Headwear, eyebrows... Jel imaš korporate marine? Gdje ti to vidiš, brat? Scrolluj dole. Jel imaš korporate marine? Ne. Da, to kad budeš otključio i imat ćeš masku preko cijele face koja... Imam skin color... Možeš i ovdje, dođi vamo. Uđeš ovdje, ideš cosmetic 3, samo vidim kako je ovdje oružje, kako ima. Kako se ovdje, šta je ovo, kako si igrao, šta je ovo? Ko je? Mislim ovo, kako... Uđeš ovdje gdje sam ja ušao, pogledaj gdje sam ja. Iza tebe. A gdje si ti tu ušao? Pa ovdje, brate. Vidi gdje sam. A dobro, ali kako ja sad tu nemam ništa, ovdje piše script 0 i treba mi još... Uđeš gore u cosmetic 3, vidiš gore imaš 3, ideš na sredinu na cosmetic 3. Dobro. Pa uđeš tu i nađi ovdje šta ti se sviđa. Ovo su ti skinovi kao za oružje, za tebe, za nemam pojma, da žongliraš sa zlatom kad završi, kad pobediš i tako te gluposti. Znači mogu bilo šta da ovo, a? Da. Dobro. A mislim ne možeš sada, nego moraš da ideš redom, brate, delić po delić da bi došao do tamo. Da. Ja baš tražim, gdje mi je ovo što ja tražim, samo sekund. Ne, stabi, neću stabi, ja jebati stabi. Dobro. Čekaj da red. Čekaj ti. Tako. Drag plazma karbin, jebote, šta je to? A to je vjerojatno za ovog plava. Čekaj da red, čekaj sad, čekaj. Neću. Čuti sad malo, čekaj bre. Neću, jebi, neću. Wave cooker, to je isto dobro. Bridge cutter, evo ga. I ljudi, to bi bilo to što tiče ovog klipa, ako vam se svidio obavezan like, share, subscribe, veliki srdačan pozdrav!